Obično kad montiram klip, uvek na početku klipa volim da stavim neku najzanimljiviju scenu ili neku najsmješniju scenu, čisto onako da vam uhvati pažnju, da biste bili zainteresovani da gledate klip. Ovoga puta se to neće desiti. Ja sam na Viberu poslao Milošu da on vidi taj kao isičak snimka šta se desilo i ovo je njegova reakcija. Buras, da je neko pisao scenariju, komediju i napisao ovu scenu, će se ovo desiti, ja bih rekao: ne, ne, izbacite ovu scenu, mnogo je nerealno, niko neće poverovati, previše je neautentično. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Ljudi, na ovome sam radio 2 sata. Nadam se da je dobro ispalo. Jo, malo je krivo, čega se vidim u gledalu. Au, definitivno je krivo. Ne, da se vidim vodu vecao. Zašto sam mislio da ću moći tako se izgleda, nacitam dobro? Poštuj žvene. Žvena, voljenje i poštovanje žena do krajnje granice. Krajne. Koliko sam truda uložio, jedno slovo sam zeznam. Kad sam odrastao, još osnovna škola tamo, početak srednje i tako taj period, u selu smo otvorili igraonicu. Saki je bio glavni, da kažem, organizator, to je bila njegova ideja. I to pamtim kao ono jedan od najboljih perioda u mom životu. Od ceo dan smo igrali igrice, bez briga, uživali, gameovali. Sad kako sam odrastao, kako naš prihvataš više poslao, više obaveza, to sve manje imaš vremena za gameovanje. Sam ja odlučio da se malo vratim u detinjstvo u taj period kad sam ja gameovao po ludo. Pozvao sam drugare da zajedno gameamo, zvao sam Miloša, mog bivšeg šefa, sećate se njega. Zvao sam Radulea, on je jedan od najjačih tiktokera na našim prostorima. I zvao sam komšije. Komšije još niste upoznali, oni će za sada ostati misterije, snimat ćemo još pa ćete ih bolje upoznati. I moj cilj lično je da izdržim od svih njih duže da gameujem. Znači, želim da se nagameujem, da mi oči ispadnu. Prvo su stigle misteriozne komšije i zajedno smo gameovali. Počeli smo sa Fifom. Snimi ekran, daću gol. Snimi ekran! Snimi ekran! Šta ne? Hlad, nemoj metati ljude, dođi. Na to. Oooo! Zagrajamo se sa Fifom, to je sve što ću reći. Ja sam zadnji put igrao Fifu 99. Mislim, nije 99, nego Fifu 99. Znači, izgubio sam 1-0. Ali gledaj, 20 puta sam šutao na gol. Uništio sam ga, brat, izgubio sam. Wow. Boco, sada snimaj ovo. Znači, sada biti rezultat 10-0. 10-0. Opa. Opa. 10-0. Na 8-0 ću slomit kontrolerne bola. Guraj moj, guraj moj. Šutaj! I ja vodim 1-0, ja ću tega dam 10 komara. Gotov si, gotov si. Gledaj, ovo kroz noge, brad. Nije kroz noge, nego kroz noge. Nema. I kroz noge, a? Da. Gdje se namestim? Onda kako? Šta radiš? To. Nije osaj. Šutaj! Šta je bilo, bre? Šta je bilo? 2-2. U životu nisam imao liku. Gle, ovo, bum, kroz noge još jedan. Gle, kako se golma razočara. Šta ćemo sad, Cića, jebe? Sada smo moj gol malo, ajde da vidi ljudi. Ja sam dao kroz noge, sad pogledaj kako meni glupo dao. Gle, i ovi iz publike, buuu, niko nije zadovoljan. Pogledaj, ovo, sudje nisi, igra crveni, gledaj ovu glupost, bret. Možeš joj, liko si igrao? Ne, juš, taman dan go! Šta ćemo sad si... Imao si sreće, brad. Imao sam sreće. 3-2, brad. Sagni se! Sagni se, crkuzi, brate! Pusti da neko... Ne, sad si ću stvarno život. Bode si pure, Buraz. A, si u centri sam, brate. Aj, Buraz, napiši subscribe. Basta je sub... Ne, Buraz, srušćeno stan ligora. Koja je reakcija, brad? Ovo... Pao je mrak, trenutno 10 sati.
Pričam s ortacijama, s likovima i sa gocom. Koliko je zelda dobra igrica. Niko mi ne veruje, svi mi se smete. Ja kad njena da objašnjavam, ja sam jako uzbudio zašto je jako dobra igrica. Ja sam zaboj, nisam znao da objasnim. Znači, toliko sam stvari htio da kažem, htio sam sve da ispričam, ništa nisam ovdje ispričam. Ispao sam ja debil i ispao da igrica loša. A što sam ja ispao debil nije mi problem, nego što sam ja loše predstavio igricu. Plan. Debil, zato što igrica je jednostavno loša i to je to. Nije loša, gledajem! Što gađaš, gosti? Zašto sam uvređen, brad. Ajde da vidimo šta kaže Google. Which game is better? Mrš! Aha. Mrš! Lažem! Ovo je mišljenje jednog čovjeka. Ovo je bilo mnogo lepo. Ne važi se. Pobedimo u FIFA, mislim da može pobediti svaku igricu. Goco 1-0. Za koga? Za bolje. Ne, koliko ti je ostalo? Ćao. Koliko umro? 6 hilta. 6 hilta! Iz dobro. Ne može da ima sreće više nego bolje. Što tako se dereš, bro? Zašto sam malo? Šta s majkarom? Reks, ima sreće više nego blato. Kuka te. Ej, ne joj headshot. Ćao. Mihajlo, ti kad doš, ja poslije moram da ostanem s njim, on stalan, mnogo iznerviran. Vidjela sam. Gledaj, 4-2, igram do 5, rekao sam. Joj, sramota me, znači gledaj, 5-2. A sreće što uvećeš vidjeti. Opa, da, zamijenite mjesto. Oh my god! Dario! Znači nije do monitora, nego do mišića. Gosti! Hoćeš njih da pitaš da li je Zelda najbolja igrica na svijetu? E, Miloš igrao Zelda, da li je Zelda dobra? Dobra je baš, brat. Baš dobra igra. Ne, slaži se, a? Pa, ljudi, ste došli na prvo takmičenje gamera u ovom stanu. Nadam se da će ovo sve biti prototip i da će biti sve uspešniji i uspešniji i da će doći više takmičara da osvoje krunu koju još nismo napravili. Ili neki pojas, mislit ćemo. Znači, sad pratite kako funkcioniš i... Spremni? Da. Tako uvijek počne brzo, ali pitanje koliko to možda išta. Jako mi se nekako. Ajde, 60 već odustaje, pogledaj to. 80. Ajde, 90, 93. Jače. 99. Miro, što čekuješ, gledaj, baš je dači. Tebi dodajemo plus 20, zašto si devojka. Može. Svi se slažu, može. Može. To, cepaj. Udri gas, ajmo 20. Ajde goco. 30. To, može, menja slobodom ga, nije. 73. Ajmo, 80. Koliko je bilo? 83. Plus 20. 84. 104. Svaka čast. Aj zbore se. Ovo je trenutak kada kazujem da su TikTokeri bolje YouTuber. Ooo, sprema sam. Sprema. Roći spremam, brate. Opa! Opa, evo ga. Gleja forme. Ajde, 30, ovo je zaslabio. Ajde. Loma, idemo, 50. Cepaj, udri, nemoj da sforaš, nemoj sada sforaš. Nemoj da diš. 90, 95. Opa, 102. Dobar si. Ajde, kume. Dobar si. 107. TikTok ostaje na drugom mjestu, žao mi je. Okej, da. Ajde, što prošliš? Svi smo iznenađeni. Već 30, bre. Idemo. Nestaje čovjek, nestaje. Bam. Možda je pao stratinjeta, ali neće pasti s ove liste. Idemo. 85, 90. Idemo. Još malo. 107. Ljudi, nećem da sabiramo poene, komšije su pobedile, oba dvojica sa 109. A, to je problem. Igramo FIFA. Oooo, što na terena, tebra. Ne. Čini, na terena. Yeah!
Sad igramo protiv komšija koji su igrali 12.000 partija ukupno, ne kraćem, samo snimu rezultat. Pogledajte ljudi, crveni se radi, što znači da smo dali jedan go i dalje gubimo, smo dali go. Pogledajte ovo. To je jako bitno. Opa, idemo! 4-1! 1-6. U komšije, dve pobjede za sada. Nije na bombi, rekli smo. Kako smo to rekli? Jako smirem, to me ne vidio, znači. To nisam navigo. Ja volim da uđem protivnicom u glavu. Sjećam play stave, previše predvidim. Pa ti trebaš toliko, još Miloša igraš, a ne igraš protiv Miloša. Ne, bombe. Smešan imam bombe, ali znači se bojim. Ajde, ne ljuti. Ne, bacio bombu. E, ajde se idem iz početka. Smo rekli bez bombe. Što da je zakrviš? Ne, ja me dijetim, ljudi. Sve ti se povedio. Formom je već bolji. Ne, ne pomeraš u ceo stolo. Ajde. 3-1, brate. Pogledaj, viš strah u mojim očima. E, pusti ga malo, brate, bar jedno ubisno. Nemo. Ajde, spremit ćemo ovdje. S nožem ideš na njega? Mi sprdaš? Ajoj, brate. Ajoj. Ajoj. Ajoj, ja ću platat. Ajoj, malo je falo, brate. Dođi s nožem. Imam baš neka pršuta da se iseče. Miloše, stojiš na otvorenom sve vrijeme, kako smo učili. To je najbitnije, se rukujemo na kraju, to je jako bitno. Oooo, brat. What, kad si se istuirao dobre fore skroz? Malo je fajla. To, agresivno. Treća pobjeda za redom. Polaković prošla pomoć, bilo im oko 1 uveča, nije ni bitno. Miloš i Radule su otišli, oni su sutra molili rano ujutru idu na posao i tako je pola ljudi odustalo. Ne spavaš? Nabacili smo 500 igrica i na kraj igramo samo CSGO. Šta smo rekli, samo pištolje? Airsoft, da. E ljudi, jedno 5 ujutro je, mi si igramo kulara. Gledajte koliko ima velik joystick u tome. 5 sati, znači ostavim se koji kjer tu što skače. Ne! Au, brate, meni oči krve. Au, baš dobra igrica, ljudi, preporučujemo Overcooked. Da igrate s ortacima u 5 ujutro. Vrh. Koliko je sati? Aj, 6 sati je, brate. Kako se osjećate, momci? Utisci? Utisci, ja mogu još 20 sati u igru. Znači nisi normalno. Lade, smanamo ljudi, počeo je dan. Napustili su me. Svi su me napustili, goca je zaspala. Komši su otišli kući zato što sutra imaju neke obaveze, jedna njih će morati da vozi kola pa da malo se ne spavaju. Međutim, ja nemam nikakve obaveze sutra. Mislim, imam. Ali ne moram da ustanem rano ujutro da ih radim. Što znači da se klip nastavlja. 24 sata imovanja se nastavlja. Imam još nekih 3-4 sata do završetka challenge, znači sad smo igram 21 satu. Ljudi, za kraj gameovanja igram najbolju igricu.
Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene.